otac je bio jedan jako mali grad, imao je 7000 stanovnika. Bilo je malo Jevreja. To nisu Hrvati, to su Međimurci koji su svi govorili mađarski, i seljaci i svi. To je bilo do 18. godina Mađarska. Ja sam se rodila avgusta, tek u novembru je postala Jugoslavija. Kad su izgubili Austro-Ungar, Mađarska izgubila, onda su Međimurje dali Jugoslaviji. Kao što su dali i Bačku i Banat i Baranju, tako su dali i Čakovec. Tata je bio celo vreme u ratu. Otac je bio u ratu, mama je vodila radnju, pa imala je već dve kćeri. Onda je bio prije svršetka rata, se to zvao zeleni kadar. Došli su da robe, da seljaci, da pljačkaju. I mama je otišla u Mađarsku kod svojih roditelja sa dve kćeri sa mnom. Ja sam, pošto sam ratno dete, već nije bilo šta za jesti, bila je puna čireva, grozno ružna. I svi su ljudi rekli, baci to grozno dete. A mama je mene ovako držala iznad glave da ne bi me pogazili jer sam bila beba. Jer je rođena u augustu, a u novembru su morali da beže jer je bio zeleni kadar. Bila sam na jednoj srednjoškolskoj zabavi i došao mi je jedan mladić sa mnom da igra. I onda je on mi pričao, znate gospodice, ja sam se rodio zajedno sa kokoškom i sa ovcom, jer moji su vrlo siromašni. Mi živimo zajedno. I ja sam prvi koji sam pošao u školu iz Kruševice jer niko nije bio pismen. Išao sam 6 km još sa dva dečka. Mene je tata poslao u vojnu gimnaziju i onda mi je pričao o svojoj porodici. I onda sam ja došla kući i rekla sam mami, mama je danas sam upoznala jednog dečka koji će biti moja budućnost. A mama je ovako pogledala i rekla, šta on ima? Kažem, on je tako ponosan na svoju sirotinju, to je nešto za mene. On mi je pričao o svojoj sirotinji. I ja sam mu rekla, sutra ja ujutro idem u Varaždin kod moje drugarice i kad se vraćate, kažem, sam vozom u 7 sati uvečer. I ja dođem natrag i ja vidim, moja mama je na željezničkoj stanici. Kaže, mama, zašto si došla? Nikad nisi došla po mene, kaže, jer vidiš tamo kod drveta stoji na biciklu onaj oficir. Pa nisam htjela po mraku, ideš sama 2 km s jednim mladićem, to nije red. I od tada je moj Rade svako dan šetao sa mnom i sa svojom mamom. I onda su prošle 5 godine. Kad je već bilo 5 godina, je jedna žena rekla, šta hoćete vi, gospodin Kelemen, da vaša čerka, ona i onaj oficir već samo kaputi se šetaju, tako su mršavi. Dokle ćete vi to biti protiv toga? On je dojurio kući i rekao je moja mami, slušaj, gospođo Šajer mi je rekla da naša čerka ima jednoga momka, oficira. A moja mama je rekla, ona je punoljetna, sad već pitaj ti nju, ne mene. Pitao je, da šta je to? Kaže, ja sam tata punoljetna. Kaže, ja ću od sramote da skočim sa sprata
kroz prozor. Rekla sam, ako se zbog toga treba skočiti, ja ću otvoriti prozor. I on je odjurao kod našeg rabina. I naš rabin je rekao, gospodin Kelemen, svako večer mi vidimo vašu ženu i toga mladića i vašu čerku. On je rekao, gospodin Kelemen, 40. je godina, već je čitava Evropa pod Hitlerom. Dovedite toga dečka, jer možda će jedina vaša čerka ostati u životu. Tata je došao kući i rekao je, rabi je rekao da dovedem dečka. I djeva, dovedi ga. Ja sam odjurila u kasarnu s biciklom, nikad neću zaboraviti. Nedelja je bila, radnja je bila zatvorena u našem salonu, veliki kamin. Moj tata stoji pred kaminom i moj rade dođe i klekne na koljeno i poljubi ruku mome ocu. A moj otac je rekao, kaži mu Eva da se digne. Da jednom starom jevrejinu kleči jedan oficir u uniformi i moli za ruku kćeri, daću mu šta god hoće, samo da ustane. Znate šta, moj Rade je bio tako dobar prijatelj sa radnom omladinom u Čakovcu. On se nije družio sa oficirima, on se družio sa mojim prijateljima. Tako da je moj Rade bio tako obljubljen i svako večer išao s mojom mamom i sa mnom kod našeg kantora, jer njegov sin je bio naš najbolji prijatelj. Moj Rade se nije družio sa oficirima. Oni su znali da viču ovako, idu po prozor. Ajde s nama u kafanu, Paliću. A, bojiš se ti one male jevrijke, neću da ideš s nama. I onda je Rade tamo otišao u Skoplje, ali prvo je otišao kod komandanta Konjice i rekao je, ja sam premješten po kazni u Skoplje jer sam voljan da se oženim s jednom jevrejkom. Podne generale, šta hoćete, nepoštena čovjeka ili poštena oficira? On je rekao, Paniću, idi u Skoplje, ako ti uspiješ da se oženiš tom djevojkom, ja ću zatvoriti oči. Moj Rade je u Skoplju našao jednog vojnog protu, koji mu je rekao, 5000 dinara ti dam, ako bez da krstiš, napišeš krštenicu mojoj devojci. Rekao, za 5000 dinara ću ti napisati i đavola ako hoćeš, Paniću. I onda je moj otac rekao Radecu neka nađe nekoga čovjeka komu će on platiti velike pare ako podmetne ministru na potpis da ne vidi čiju molbu potpisuje. I Rade je našao adjutanta ministra vojske da on ne vidi šta potpiše. 50.000 dinara. Znate šta je to bilo 50.000 dinara kuća? Pa Rade imao kao oficir 1200 dinara. I mi smo sedili kod njegovih porodice Kralja Milana ulici u apoteki i on je telefonirao, molba je potpisana, momentalno dođite da je uzmete, da se sutra ujutro, dok niko još nije otkrio, u 5 sati venčate. I mi smo, ja i Rade, jurili i otišli smo s tatom u Patrijaršiju i platili smo da sutra ujutro u 6 ujutro u Vaznesenskoj crkvi se venčamo. Pobio je kum i stari svat i još jedan potpukovnik i gotovo. Išla je, došla je mama u Beograd i kupi, u nekoj otmjeloj radnji smo kupili namještaj. Predivan, iz Kavkaskog oraha i divnac. Dve sobe namještene, kuhinja, špajs, kupatilo u novom delu Zemuna. Jako dobro sam živjela, imala sam posebnog. Radi bio u konjičkoj školi. Nastavnik jahanja. Svaki večer u centru našli, išli smo u Rusku liru na večeru da čujemo Olgu Jančevecku da peva i tako. Izlazili smo u bioskop i tako. To je novembar 40. godine. 1. decembra smo se uselili u stan. Tu smo stanovali do 1. aprila. Rade je već prije toga otišao na ratni raspored u Hrvatsku, u Špičilj Vukovicu, kod Pitomače, kod Bjelovara. Ja sam ostala, kad su bombe padale na Beograd, sam zaključala stan i otišla u Kruševicu.
u selu hladno, sve je bilo hladno i nikoga nije bilo od muškaraca kod kuće. Dakle, bilo je strašno i gladni smo bili, ništa nije bilo da se jede. I onda su došli spiskovi gdje su bili zabeleženi svi oni koji su ili poginuli ili u ropstvu. A Rade nije bio ni poginuo ni u ropstvu. Ja kažem ome svekrvu, tata nema ga nigdje, ja idem da ga tražim. Kada, kako ćeš ići da ga tražiš kad nemaš papire? Znaš da si jevrejka, da nemaš papire. Ako nabavim papire? Kaže, ako nabaviš papire, idem s tobom. Otišla sam u Varvarin kod njemačkog komandanta i rekla sam u njemački, ja sam jedna Mađarica. Ich bin eine Ungarin. Geben Sie mir Ausweis, dajte mi Ausweis. On meni kaže ovako, gospođa, ovdje niko ne zna ni jednu reč njemački. U kakvoj sam ja ovdje straoti, samo pola sata sjedite, daću vam ja šta god hoćete. Samo pola sata razgovarajte sa mnom mojim jezikom, pišite Eva i Milo Satanić. Mogu putovat god god hoću. Kažem, idemo? Idemo. I ja dođem u Zemun, prizemno sam stanovala i tako vidim u moje kući. Puna kuća švapskih vojnika i kurvi i sve se moje kristalje čaše bacaju ovako. Ja kažem, znaš šta, tu preko puta je stanovala jedna Ruskinja, idem da pitam Veročku jer nije čula za Radeta. I ja idem pod prozor i vičem, Veročka, Veročka, tu u mraku leži čovjek. Kaže, ja, moj Rade, ja, Miko, pre pola sata sam dopuzio, otvoreni mi je stomak. Skočio sam sa Bjelovarske gimnazije sa drugog sprata i pukao mi je stomak. Vučem se već mjesec dana po slavonskim šumama, po noći puzim, a po danu se krijem. Pre pola sata sam došao i ti si došao. Ja njega vučem, moga svekra, kaže, Vlatka, našla sam ti sina. I našla sam nakit od moje majke i uzela sam to. Ja kad sam otišla, ja sam zaboravila da sam stavila taj nakit u špajžu u jednu teglu iza pekmeza. Nisu još švabe pronašle, pa kad sam te noći ušla u stan, onda sam prvo otišla u špajž da vidim i to je bilo tamo. Nisu još oni pronašli to, jer je bilo tako pekmezi u u špajžu i iza toga je bila tegla. Seljak jedan, ja mu pokažem servis od srebrnih kašika i viljuška, kažem, to ti dajem, imam ranjenika, prevezi me na Zeleni venac. Kaže, tovari gospođa. Ja natovarim i Radeta i u Zelenom vencu uđem u onu kafanu na Zelenom vencu. Kažem, za ovaj briljantski prsten ko mi da čezu i konja, imam ranjenika. Kaže, za ovakav prsten i dva konja, ne, ja trebam čezu i konja. Izađe seljak, da mi čezu i konja, ja natovalim Radeta i kofere i odemo u selo. Su bili četiri radiostanice Draženovske koje su znali i svi su dolazili k Radetu da javljaju koji su simpatizeri partizana koje treba da se gestapo uhapsi. I mi smo to dobili i mi smo to izvestili u 10 do 9 i ovo je dobio objave na ta imena. I ti su po noći napustili Draženovske. U septembru mjesecu, kad su već bilo tako da dolaze Rusi,
Onda je taj Vlajko Purić došao kod nas i on je rekao, na Kosovu je, ima jedna partizanka Kika, ja mislim da u ovoj kući ima jedna partizanka Mika. Izvadio je revolver i stavio na stol. Ja sam imala ovdje revolver, izvadila sam i ovako sam držala. Pištolj ti, pištolj ja. Ajde Vlajko sad da razgovaramo, ali ja sam uperila u njega. On mi kaže, Evice, ja sam se šalio. A ti si se šalio? I metnuo natrag pištolj u džep. Na sve Rade, oni počeli su da sumnjaju. I Rade to javio organizaciji i oni su jednu sobu u komšiluku spremili i sa ključem za nas. Rade je dobio naređenje tako da onog momenta kad vidiš prvoga Rusa i partizana, odmah pođi na Zvezdaru. Tamo se naša organizacija bori i tamo je poneo svoju legitimaciju BI. I meni je Rade rekao da čitavu arhivu je u jednom koferu, Dražinska, i da ja to imam da odnesem na tu i tu adresu na Čuburu. I onda tako je bila ta Kralja Milana, s druge strane je bio na čošku, se stajao sa mašin geverom partizan. A njemu kažem, dođi. Pola. Ja ovako gurnem taj kofer i pretrčem i on izađe i povuče ga i ja odem tim koferom i prenesem čitavu arhivu. I to je gotovo. Rade je radio u otpadu kao zamjenik direktora. Dosta smo bili siromašni i zato što jedna plata to dosta te teško živi. Onda je Rade jedan puta iz otpada otišao u Kruševac i tamo ga je jedan udbar zatvorio jer je mislio da je on bio četnik. I onda sam ja išla kod njegovog i bivšeg istrednika kod Bore Neškovića i Bora Nešković je rekao nije Panić Mica Trakavica sad u zatvor, sad iz zatvora. I onda je Bora Nešković njega stavio u ministarstvo unutrašnjih poslova kao instruktora konjičke milicije i posle su ga aktivirali kao oficira. Najdružila sam se sa mojom prijateljicom koja je bila lekarka, Mira Carin. I mi smo mogli kupiti magazin i dobro smo se hranili svi tela porodice. Bili smo po jedna porodica. Samo ja sam kuvala, oni su došli da jedu i šta je ostalo nosila na kući. I tako smo živjeli dok nije Rade uhapšen. Stari svi smo, a Bog je mi smo slovenstva, slovenstva.
u domu garde, u Topčiderskog, u dupke punoj sali, nas, Uzbovaca, Titov, koji je rekao, kaže međutim drugoj, vi ste se sada sreli sa, sa našim najopasnijim neprijateljem. Vidim da ste ozbiljno shvatili svu opasnost koja od njega preti, stinom sa kojom ste ušli u okršaj sa njima, tom žestinom i nastavite borbu sa njima. Mislim da nikad, nigde, Titov govor nije, taj govor nije frenetičnije pozdravljen nego tada u domu garde. U Balkanskoj ulici su bili, su išli. Kad je Rade već bio na saslušanju, išao s njom u Balkansku ulicu i kupio je prsten sa jednim plavim kamenom, srebrni prsten, i rekao, nemoj da zaboraviš svoga oca. To je bio oktobar mjesec i Rade rekao, idem, jer je Rade pao s konja i bio je u gipsu jedna ruka. Znate? I kaže, sad sam na godišnjem odmoru, ne mogu da jašim. Idem na drvljanik da kupim za zimu drva. Ja kažem, zašto Rade, tek je oktobar, nema para toliko da bi platio. Bolje sad da idem. I kupio je drva. I onda ga je zvao general da dođe u unutrašnje poslove. I nije došao kući. Ja sam nazvala njegovog komandanta. I rekao, ne preko telefona, Evice. I ja dođem kod njega i kaže, Kos, jedan pukovnik Kosa ga je prijavio. Ništa se ti ne boj, mi ćemo se za njega brinuti. Ministarstvo se brige na njega, ništa se ti ne boj. I onda je došao i kod mene jedan čovjek u kožnom kaputu. Ja sam mislila, ja kažem, jo, to vas je sigurno poslao drug Lukić ili drug Bajović. On meni kaže, dobrojte paniče, pušite. Kažem, da, hajde da zapalimo. I on ako stane da bi zapali, kaže, moje saučešće. Kažem, zašto? Paniče je uhapšen, nije ni prvi ni posljednji, bit će pušten. Ne, on je umro. Šta? On je učinio samoubistvo. A Rade bio u gipsu i on mi je rekao, znaš, mene je zvao Miko. Znaš, Miko, mene strašno žulja ovaj gips. Kažem, stavit ću ti fate ovde u rupu da ti ne žulja. On kaže, ne, ja se jako znojim, nemoj mi staviti fate, stavi mi zavoj. I taj zavoj je izvukao, na taj zavoj se obesio. Ja ću pod trolejbus sad da padnem, da odem u Vojnu bolnicu. Kaže, ne, ne, drugarica Panića, ja vam tu kola. I ja izađem na kapiju i kaže, lezi kurvo. Kažem, šta? Lezi kurvo da te niko ne vidi. I odvezemo u Vojnu bolnicu. I tamo su bili tri čovjeka, dva pukovnika, medicinska i jedan sudski. I oni su mi rekli, drugarce Panić, vaš muž je počinio samoubistvo. Odrecite se njega, sutra će to postati u borbi kao narodnog neprijatelja. Krem, ja se moga muža ne odričem, on je moja svetinja. Onda idete u zatvor. Onda idem u zatvor. Onda će Tijana ostati na ulici, onda će Tijana ostati na ulici. Uzmi je, uzeli su me. To je bilo sve.
kad su mi rekli pokupi svoje stvari, ja sam mislila idem kući, a ja sam išla u sabirnu sobu. I postali su me na gori otak. Sabirnu sobu sam imala odnos poseban kad sam ušla unutra s jednom bosom Đurovićkom, Crnogorkom koja je bila sa 14 godina već borac. Sa bosom sam se družila i na Golom otoku ona je bila jako maltretirana i dugo pod bojkotom i jako bivena. I bosa mi kaže, mi negde idemo. Kuda idemo? Na Havaje. Na Havaje. Bilo je večer. I onda smo izašli u Bakru. I vidjeli smo more. I onda je bio kao jedan špalir milicionera i bacali su nas dole u jedan brod. I opet smo se držali bose i ja, ta ruke. Pa špalir, pa batine. Stajale su 4000 žena i tukle su nas. Šišaju do gole glave i šišaju. Mm-hmm. I ja ne dam crnu maramu. I ja vežem opet crnu maramu na golo ošišanu glavu. I pljuju nas, fuj, banda. Izdajnici, banda. Nemam pojma zašto. Nisam nikad bila nikakav izdajnik. Nikad nisam bila ljuta ni na šta. Nikad nisam bila protiv Tita, niti za Ruse, niti za ovo, niti za ono. Žalosno sam da mi je Rade umro. Bojkot. Nemaš pravo da spavaš. Imaš pravo da stojiš. Da te svaki pljuje. Da te svaki udari koje hoće. Da pokaže koliko mrzi neprijatelja. Ovako zaletavale su se u nas, žene. U nogama. Zato da dokaže kako mrzi bandu. Kako se popravila. Kako je pokajala se za svoje grehe. I pevaj. I svakog dana bit ću sve bolja i korak bliža slobodi. Polazim putem ja samo onim kojim na Tito predvodi. Ludilo. Ali meni je tako svejedno, Rade umro. Tijana je daleko. Tako mi je svejedno. Samo da se umre. Samo da me ubiju. Samo da ne živim više na ovom svijetu. Šta će mi to? Radeta nema, šta će mi to? Nisam mogla zamisliti da mogu da nastavim život bez njega. Vi ne možete zamisliti kako smo mi bili jedna duša, jedna tela. Onaj koji pod bojkotom ne sme da razgovara ima pratioca. Ne sme reč da progovori. Ne sme glavu da digne. Samo popravljene su igrale u razno raznim skečevima. Slušajte, to je bilo užasno. Mi stojimo u krugu i onda one sa bubnjevima idu gore u pekaru jer tamo su pisale Eva Grlić, Rajka Grlića žena. Ona je pisala, a nama se trese duša. Jao, ko zna šta će sad? Pa one su ovako pevale. Čujte žene, počujte, počujte mene, gledajte ove strele, crvene, crvene, bele, za bandu svake fele. A nama se trese duša. I onda je bila strela za mene, ovako. Zdravo, evo, panička! Šta radiš? What are you doing? Kuvam ručak, druga kaže. The other one playing. Pa šta kuvaš? Kuvaš bombe i pištolje da ubiješ druga Tita? I'm cooking bombs and pistols. Pa nikad nisam ni vidla bombu ni pištolj.
Naivna sam, ništa ne znam, ništa ne razumem. I onda idemo u baraku i onda stoji špalir žena i kažu: Panička, jesi ti imala bombu i pištolj da ubiješ druga Tita? Ja! U životu nisam ni vidjela to. Udri, udri, ubije, laže, telaj da ubije, a ten ta se druga Tita. Kmja, ja, u životu nisam vidjela. Udri! I onda sam već modra i plava i zelena. To već nije bilo smiješno. Stoji celu noć. Raskritikuj se pa ćemo te rastereti se pa ćemo te rasteretiti. Raskritikuj se, kazi sve veze i vezi se pa ćemo te rasteretiti. Criticize yourself and then we will take the burden off of you. Idi natrag na kamen. E sada završi se priredba. I onda se ide u baraku jer to je na polju. I onda se ide kroz špalir i onda ovako. A, evo Panička, kuvaš ručak, hoćeš da ubiješ druga Tita, udri se ju, ubij se ju, htjela je da ubije druga Tita. A ja kažem, ja, nikad vidla nisam ni bombu ni pištolj, šta hoćete od mene? Udri je, ubij je! I udaraju me i tuku me i ubiju me dok dođem u baraku. Nositi kamen, uzbrdo, nizbrdo, Sizifov posao, ništa. Cijeli dan, do 8 uvečer. Znate šta, ja sam posle godinu dana zatvora dobila prvo pismo od Tijane. I crtala mi je puno. Mamice, draga, ljubljena. Nismo nosili kamen da gradimo, nego isto te isti kamen si nosila. Uzbrdo, spustiš ga, podigneš ga, opet metneš ga, ideš nizbrdo. Pustiš ga, poneseš ga, ponovno ga postaviš uzbrdo. Sizifov posao, nizašta. Idi, bando! Nosi! Ubiću, urlaju, tuku, udaraju, šamaraju. Na vrh brda je Tijana, bolesna je. Donesi gore kamen, Eva. Tijana će ozdraviti, dole je Tijana, traži ti pomoć, bolesna je, donesi dole kamen, Tijana će ozdraviti, tako sam išla. To je bila moja sugestija. Baš je došao krcu. Ovako pogledaj, kaže, šta ćete vi ovdje, Panička, kaže, druže ministre, možda vi znate, ja ne znam zašto sam ovdje. Ja sam došla aprila 52. Aprilska grupa 52. Cijelo vrijeme sam bila bojkotovana i mene su vikali. Vero Spasojčević, ideš kući. Eva Panić, ideš kući. Mogli smo da kupimo cigarete. Dobili su svi objave. I tako je bilo. Ja sam otišla kod Tijane, bila sam tri dana. To je bilo 8 sati ujutro. Ja sam došla. Ona je sedjela za pola osam, ona je sedjela za doručkom jer je trebala ići u školu. Ja sam otvorila vrata u robijaškom odelu. Ja sam ovako okrenula od stola i rekla, Eva je došla. I ja sam pošla u Beograd. Zagora Spečar je rekla, ja ću napraviti strašnu provokaciju. Mm-hmm. I kaže, tamo na kongresu su svi veliki ljudi i samo se čitaju telegrami čestitke Sarajevu, Kongres Saveza boraca. I ova na kongresu počne da čita. Ja, Eva Panić, borac iz aprila 42. pitam se zašto sam bila na Golom otoku i zašto se moj muž trebao ubiti. I onda kažu, prekinite, drugarice. I sutra dan mene zove
Vojin Lukić u centralni komitet. On je bio sekretar centralnog komiteta u Novom Beogradu. Kaže mi meni, drugar Cepanić, jeste vi poludeli? Vi šaljete telegram na... Nisam, kažem, poludela. Ja sam to namjerno uradila. Ja hoću da vidim rad tog predmeta. To je nemoguće. Kažem, to je moguće. Ja hoću da vidim rade to predmet. Ništa se nisam uplašila. Tijena je bila na polju. Čega da se uplašim? Golog otoka više nema. I onda on dao, nazove Čeču Stefanovića, kaže, slušaj ti, Paniška je ovde, neš da ide. Šta da radim s njom? Kaže, pošalju joj, izvadit ću predmet. Prijavnici, čeka me predmet. Radoslav Panić je nevin umro. Potkazao ga je provokator, pukovnik KOS-a, Milenko Nikitović. Panić se ubija. Ja idem natrag u Novi Beograd i kažem, sad idem na Terazije i sad ću da vičem na sav glas. Panić je nevin umro. Vidite, ja sam to znala, nisam htjela da ga se odrekne Gojkane. Kada vi sad ne idete na Terazije, vi sad idete u Izrael. Kažem, kako ja da idem u Izrael, posljednja sam sirotinja, nemam iz čega. Kako da idem u Izrael? Sve ćemo mi to urediti. Ja sam otišla sa dva kofera. Danilo Kiš, kad mu jedina Katan prevela knjigu, on je bio pozvan ovamo Ina Katan i njezin muž i Deni Lebl. Nadi se u podne u subotu u Trpezariji. Ja siđem dole i vidim njih. To je bila subota i on je počeo mene da pita. I 5 sati smo razgovarali. Hteli su ovi da se mešaju. Rekao, ostavite me. Ja moram s njom da razgovaram. Samo je govorio, pričajte Eva. Ja sam pričala o Golom otoku, o radu. I onda mi je onda je otišao i napisao mi iz Pariza pismo. Dođite kod mene da pišem o vama roman. Sedite kod mene mjesec dana i samo govorite. Ja sam njom odgovorila, Daniluška, ja imam bolesnog muža. Ne dolazi u obzir da ga ostavim. I rekao je da to ne može da se propusti, to treba da se snima film. Ako budem bolje i ako ozdravim, doći ću. To je bilo jesen. Marta. 3. je došao, već u lošem stanju, već sa jednim potpuno promuklim glasom. I onda su oni bili tu nekoliko dana i snimali su film. Pa možete misliti, to je bilo 8. marta i 16. oktobra me ova Ljubi, ova koja je na slici, ova direktor filma, nazove u 5 sati ujutro, kaže, Eva, izvinite što vas budim, kažem, ne budite vi mene, ja sam budna. Zašto ste budni? Kažem, zato što je danas 17. zora 17. oktobra, Rade je umro. Kaže, Danilo je umro.
Eva Panić je otvorila Pandorinu kutiju. Kod nas je bio gulag. Pa to je moja najveća čast. Izašla sam sa onog pakla čista. Ja nikog nisam dirnula. Ja nisam se borila za svoju slobodu, iako je mene moje jedino dete napolju čekalo. Ja sam mislila neka ostanem 100 godina, svejedno, ali ja moram čista da izađem. Neću ja nikog da dirnem. I nisam nikog dirala. Niti sam kome rekla ružnu reč, ništa. Mi smo bili odseli pored, preko puta od Golog otoka u nekom malom mestu. I ja silazim u tom pansionu dole i čujem da Čandija kaže hotelijeru: danas treba da vodim jednu babu. Gospode Bože, ako ona meni dobije srčani napad ili ako umre na putu od uzbuđenja, neka koja je bila na Golom otoku. Mm-hmm. Ja siđem dole i kažem: vi ste rekli da vodite jednu babu. Vi vodite mene. Ja se neću ni onesvestiti, niti će mi biti loše. Ništa se vi ne bojte. Ja neću nikakve scene napraviti. Ja stvarno nisam čak ni zaplakala. Bili smo na Golom otoku i pogledali smo sve. I onda kad smo trebali da se vratimo, onda je Emily pitala: koliko si meseci bila? 19. I ona je pokupila 19 kamenova i rekla je: sad da se mi zagrlimo, nas tri, i ti počni da bacaš kamenje i kaži: jedan. Strašno smo plakale sve tri. I nikad više nije bilo razdora između mene i Tijane. To je bilo slomljeno sve. Taj put je zatvorio krug. Opće vidite da ja tu dobro živim u kibucu. Nemam nikakvih briga, nemam nikakvih strahova. Pa to je moja najveća čast. Izašla sam sa onog pakla čista. Ja nikog nisam dirnula.